следующі справи радіотелевізії. Стара Пазова при 13 януар року 2020. Президент Српска Александар Вучић поведао, же парламентне борби не буду ускуточнене 3. мая, але в суладје с уставом, чиже 90 дни пред випршањим мандату тохто зоставу зромаштенја. Вучић говори, же уробил хибу, кеќ сугласил с максималним посувањим датуму пре ускуточњовање волијев. Говоријац о ситуацији в Черној горе виздвигол, же је охотни расправать са с Милом Дјукановићом напријек тому, же мају различне нагляди. Прислушници Министерства внутра в Индији затхли 40-рочнего С.А. с подозрения, же концом минулего, а зачетком тохто року спахали 11 крадежи, а 3 тяжке крадеже. Је подозрение, же на уземи Нових Карловец крадол паливо, а нарадије. Већу часть украднутих предметов полиција нашла, враћила мајћељом. Подозривему урчили 48-годинову вишетровацију везбу, по ктореј пойде стресно у приглашков до закладнеј верејнеј прокуратури в Старој Пазове. Премиерка Ана Брнабићова са днес вабу да би стретла со шејком Мухамедом бин Заједом тесње пред зачетком тижња удржаћељнего розвоју глобалнеј платформи на зрихлење удржаћељнего розвоја во свеће. При теј прилежитости почјеркла, же је тото ще једним потврђењим виборнего встјаху а партнерства нашеј крајини со Спојеними Арабскими Емиратми. В рамци споменутего тижња са до првого плану висува вимена ведомости нови их стратегии, а решений на экономический развой, а сполученский покрок. Жјаци 8. рочников концом марца буду дигитално, чиже на почитачи, писаће скушобни тест малеј матурити, увједол министер школства Младен Шарчевић, а додал, же је тато акција планована пре жјаков школ, которе мају забеспечене адекватне подмјенки пре јеј реализацију. Остатни жјаци, чиже в школах, в которих немају забеспечене адекватне техницке подмјенки, буде писање скушобнего тесту пребијехать ровнако ако ај досјелј. Ај тохто року буду в осмаце заверечни тест писаће з математики, материнскего јазика, а с комбинованего тесту, зачијалје чо би в надхадзајуцих рокох праве комбиновани тест мали вистриједаћ писа улоги. В соботу одзњели в Старој Пазове фестивалове спомјенки, а тимто концертом са зачали ослави двох јубилеји, 2,5 столетия приходу Словаков до Старој Пазови, а 50 роков фестивалу Златији ключ. Фестивалове спомјенки зо Златého ключа, фестивалу словенскеј худобнеј творби, ктори взникол в Селенчи пред 50-ми рокми, одзњели ај в Старој Пазове. На тенто способ селенчанија први загратуловали пазовчаном к јубилеу, лебо први словаци са до тохто места присћаховали праве зо Селенче. Прето сме ми, членовја организачнего вибору ослав 250 роков приходу Словаков до Старој Пазови, вельми рађи пријали наврх председнички МОМС-у, пани Бала, ktorá sa dohodla s bývalým predsedom MOMS-u Jánom Čimoním, aby sa tento jeden koncert uskutočnil tu v Starej Pazove ako prvá aktivita v roku 2020. Podujatie, ktoré je od národnostného významu, od samého začiatku prekonalo lokálne rámce. Pripomenul úvodom programu Ján Šimoní, zakladateľ, ktorý sa zmienil o spolupráci medzi Pazovou a Selenčou v dvoch segmentoch. V 60. a v prvej polovici 70. rokov bola vynikajúca spolupráca na poli divadelnom. Selenské obecenstvo všeobecne prejavuje veľký záujem o divadlo a keď zavítal Pazovský divadelný súbor, tak v sále nebolo slobodného miesta. V druhej polovici 70. rokov sa spolupráca presunula na pole kultúrno-zábavných programov. Hudba, spev, tanec. Na Pazovskom javisku odznelo 20 lirických skladieb na potešenie obecenstva, ale aj účastníkov. V podstate každý z nás, aj spevák, aj hudobník, keď dostane takúto nejakú pieseň, je to po prvé česť, ale aj po druhé, aj keď sú tie piesne už vyspievané, my im každý dáme také nové rúcho. Videlo sa, že tu boli skúsení hudobníci, aj mladiství, ale za jednu skúšku, vlastne za dve skúšky, aj koncert na výbornú,
nemôžem nič povedať a povedla toho pochváli speváku. Organizátorom projektu je Združenie pre zachovanie kultúry, tradície a umenia Selenča a tento program uskutočnili v spolupráci s miestnym odborom Matice Slovenskej a Slovenským kultúrno-umeleckým spolkom Hrdinu Janka Čmelíka. Ústredná oslava jubilea 2,5 storočia Slovákov v Starej Pazove sa uskutoční koncom mája. Tenisová reprezentácia Srbska obsadila premiérne ATP pohár v Sydney potom, ako vo finále zvíťazila Španielsko s celkovým výsledkom 2-1. Prezident Aleksandar Vučić gratuloval tenisovej reprezentácii a odkázal im, že je Srbsko na nich veľmi hrdé. V reprezentácii sa nachádza aj staropazovčan Dušan Lajović. A volejbalistky jednoty zvíťazili v revanšovom zápase v Lajkovci tým Železničara z 3-2 na sety a postúpili do finále pohára. V finále sa bude hrať 1. marca a súperom staropazovčankám bude tým Zubu. Miesto hrania zatiaľ nie je známe. Volejbalistky jednoty v sezóne 2016-2017 obsadili pohár Srbska. Zajtra ráno slabý mráz a miestami aj mhla. Počas dňa bude prevažne slnečno za slabého vetra južného a juhovýchodného smeru. Najnižšia teplota minus 5 až minus 1, najvyššia denná 4 až 9 stupňov Celzia. Vážení diváci, vy ste sledovali správy. Ďakujem za pozornosť. Dovidenia.